Vlada Srbije više godina u saradnji sa gradom Nišom i gradskom opštinom Pantelej obeležava godišnicu bitke na Čegru. Na spomen kompleksu na Čegru kod Niša održane ceremonije odavanja vojnih počasti i polaganja venaca obeležavanje 205. godišnjice Čegrske bitke prisustvovao je i državni sekretar ministarstva rada i socijalne politike Dragan Popović kada načelnik Niša Zoran Perišić je tom prilikom kazao da se moramo potruditi da očuvamo sećanje na najznačajnije događaje kada čujemo objašnjenje od ovog našeg dragog domaćina kako se vodila bitka gde su bile trupe šta je na kraju bilo, uvek vas vrati na neki način u taj deo istorije i mene zaista da se zapitam da li, smo mi, da li danas mi dovoljno poštujemo sve te vrednosti koje su naši preci ugradili. Mislim da te vrednosti borbe za slobodu, borbe za istinu, poštenje, moraju i danas da budu ono što će da bude zvezda vodelja srpskog naroda u vremenu koje je pred nama i da poštujući tradiciju svojih predaka mi možemo spremno da dočekamo budućnost. Ceremoniji su prisustovali predstavnici Ministarstva rade i socijalne politike, Ministarstva odbrane, Grada Niša, Udruženja Boraca i Gradske opštine Pantelej. Da, Naša je dakle dužnost ja, da vodimo računa bravo, o svim značajnim datojima, o istorijskim bravo, spomenicima kojima raspolažemo, jer oni su sećanje na našu istoriju na ono što smo preživili i na to kako se zapravo gradila budućnost ja, našeg naroda, da se tako nešto ne bi dešavalo ja, u budućnosti svi, i nadamo svi, uvijen, se da ćemo da, da, da. živeti, a ne više ratovati i ginuti za Srbiju. Boj na Čegru se odigrao 31. maja 1809. godine i predstavlja jedan od najtragičnijih oruženih sukoba u čitavom razdoblju Prvog srpskog ustanka. Srpski ustanici predvođeni Stevanom Sinđelićem, uprko sa otporu, nisu uspjeli da ostvare pobedu u ovom boju, koji je označio početak sloma ustanka u Beogradskom Pašaluku.